Dobro veče, dobrodošli s likom na balkon Skupštine grada Beograda. Ovde se tradicionalno slave veliki sportski uspesi naših sportista i od onih pojedinačnih do onih kolektivnih i svaki put iznova i iznova ova slika izgleda poput ove, sve je lepše i lepše, uvek je tu mnogo ljudi, uvek je tu nekako prava atmosfera da se na pravi način sve ono što je lepo i proslavi. A dame koje dočekujemo večeras i koje ćemo pozdraviti, bile su već ovde pre 4 godine i potpuno zasluženo ćemo ponovo večeras da ih pozdravimo. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije je postala svetski šampion 2. put u nizu i zaista zaslužuju svaku čestitku i svaki aplauz koji verujem da čujete da dolazi iza nas. U ovim trenucima odbojkašice su stigle u gradsku skupštinu, već po tradiciji dočekuju ih čelnici našeg grada, ništa drugačije ni ovoga puta. 14 najboljih koje predstavljaju srpsku odbojku, a podatak koji je vrlo interesantan da je odbojka najmasovniji ženski sport u svetu, što znači da smo mi svetski šampioni u tom najmasovnijem sportu, dakle nešto poput fudbala gde se igra u muškoj kategoriji. E, ove devojke koje su danas ovde u Beogradu su u stvari jedna velika, velika svetska atrakcija.